Ja volim školu, tata voli učiteljicu. Muke. Muku mučim iz geografije. Taman naučim gde su granice, granice se pomere. Urednost. Mi smo uređena porodica. Mami serije, tati kladionica, a meni ulica. Nema zime. Ne možemo da oberemo zelen bostan. Mi smo zreli za socijalnu pomoć. Cipele. Kad pojdu negde, tata kaže mami: ženo, obuj onej cipele što ne tropaju. Dosta je što ti tropaš. Videlo, deda je progledalo. Socijalno mu dalo naočar. Plaža. Idem na nudističku plažu, gledam televiziju u Pinju. Kamere. Uveli smo video nazvavu škole, sam možemo na farmu i u kuću velikog brata. Jednakost. Jednakost su moji baba i deda. Spu u jedan krevet, kupu se u jedno korito, jedu s jedni zubi. Istorija. Istorija je mnogo leprede. Piše i u kojoj stigne i kako stigne. Apstraktna umetnost. Apstraktna umetnost smo mi. Ne radi mama, ne radi tata, a još smo živi. Nelogičnosti. Nelogičnost je moj baštan. Ima blokaj na cipele, a kada se nagljoska, razalja se kao bozobore. Nemoguća misija. Nemoguća misija su naše škole. Danas jesu, sutra nisu. Naoružanje. U školu dodimo naoružanje. Nekoj sa znanje, nekoj sa pištolj, nekoj sa snož. Mutivoda. Mutivoda je Tanja iz moje odeljenja. Pogleda me i zamuži mi pamet. Krivac. To što sam dobio jedinicu, krivio vijedu dug do mene. Ništa ne zna da mi šapče. Jedinica. Ujena i ujka se krste u njinu jedinicu u levu, a moji roditelji moju jedinicu iz matematiku ne mogu ni da smislim. Skor. Tata obično igra iz dva u keca, ali ja sam širut da i srpski za kraj odigram iz jedan u dva. Menja se. Nekada su učitelji terali đaka u duše, a sad đaci terali u hitnu pomoć. Isto je moj deda. Kad je išao u školu, ne sme da pisne od učiteljicu, sam ne sme da pisne u kaznu. Obrnuta proporcija. Obrnuta proporcija je moj deda. Kad je imao zubi, ne imalo ko da jede. Sad ima ko da jede, ali nema zubi. Poređenje. Pismen, pismeniji, internet. Poređenje 2. Puno, manje,